Mir! Misliš da te slušaj? Slušaj ću. Jesi ti kad bila među toliko konja, Andreja? Nisam. Pa onda kliče od sreće. Vriskaj kao. Ja sam se uklopila, nisam, trebala sam biti sreća. Pazi da te ovaj Šta? ne mune. Pa zašto bi? Žena sam, idem nešto popiti što ću doći. Ajde. Jel vidite kamo? Ne znam za sad, ba, bit ćeš. Ovo je tu Gle dobro. ono, jesi li ono malo ždrebe tam skroz? Joj, preslatko je. Jesi ti vidio kako su oni tu ogledali kor? Da, Pogledaj. prilično. Pogledaj. Cijelo, ja? Cijelu. Da. Ala, to je gotovo onda. A šta je to, šljiva neka? Ne znam, bome niješ, ne znam. Kako je ono visoki konj, ono nije posljedno. Prvi. Ko zebra je, evo te. Don će ih možda iznemiriti. Neće da on njih poštuje jer je... Kakav je ono kljuse, ono štrkio, jer ne smije. Čuće kad budu gledali snimku. Da sam rekao Do kljuse. čiku snijega kako trči. Ode u P. Gledaj ovo malo ždrebe, Andrej. Preslatko. Kako su čupali. Da, ja. Pa to ti je ta divljina. Gle ono tamo, eno ono izgleda kao divlje. Do, ne tamo. Dobro, nemojte mi nikud otići, ja ću doći za minutu. Ma dobro, Andreja, neću. Jel imaš mobitel? Ima. Pa onda i ako i odemo javit ću te, ali neću otići tak samo.